Zarobljen između ljubavnice sa kojom čeka dete i svoje žene, velike ljubavi iz mladosti, majke dvoje dece, dodatno komplikuje porodičan posao s fabrikom oružja. Uvlačenjem u dvostruku igru između države i mafije. Kako se naći na vrhu mafijaškog sveta i mirno gledati na spregu države i podzemlja. Ostati sa ljubavnicom ili moliti ženu za oproštaj i krenuti dalje. Vlast ili porodica. Srce mafije, subotom i nedeljom u 22 časa. Ćemo se u studio, snimci o kojima sam govorila će uskoro biti spremni. Pominje se i jedna pucnjava, a takođe tokom noći govori se da je došlo do nekakve eksplozije, što se na snimku vrlo detaljno može videti. Sad rezoluciju ne zamerite, jer prosto to nije naša produkcija, ne znamo ko je taj snimak zabeležio. U svakom slučaju vraćamo se razgovoru u studiju, sa nama je gospodin Nikola Šajinović, nekadašnji premijer Srbije. Dobro jutro. Ali Nikola, ti si ovakve situacije preživeo ko zna koliko puta, i u vreme rata u Bosni, i uoči NATO bombardovanja, u vreme pobune OVK, to se režiraju događaji koji treba da preusmere razvoj politike. Kako si ti ovo pratio, kao vratio ti se neki film iz prošlosti? Pa, nažalost, da. Prvo hoću da kažem da je ovo, kad kriza postane vruća, kad počinju da se dešavaju nasilja, znači, kad ovo analiziramo, ne samo nikako da se uhvatimo sad za ovaj događaj, kao da je on pao s neba. Znači, mi imamo pucnjavu na Srbe mesecima. I to se niko ne obazira. Znači, znate, ljudi nisu lutke. Znači, mi imamo onaj pucanje kod one apoteke još. Čovječe, prošle godine, malo te ne smo zaboravili. Tako da, gnev raste, oni pucaju dalje. Kurti je objavio listu tih nekadašnjih pripadnika, kako on je za ono civilne zaštite. Ljudi se vide na spisku. A šta mislite da ljudi sede i čekaju da mu neko kuca na vrata? Tako da onaj ko izaziva gnev, on dobije izliv gneva. A ono što ovde često u Beogradu neke, ovako da kažem, neki ljudi koji sede mirno i onda samo lako analiziraju, to povezuju, to je Beograd, ne znam, nekad je bio Milošević, sad je Vučić, on vuče konce i tako dalje. Evo, ja sam se setio jednog događaja iz 90. godine. Znači, da vas podsjetim, jula 90. jedan broj poslanika Kosovske skupštine je proglasio deklaraciju o nezavisnosti. Kačanički ustav. Kačanički ustav mjesec dana kasnije. Znači, i mi smo preuzeli vlast. I sad ja idem kolima na Kosovo, vjerojatno nešto opet oko tamo svog resora, ja sam onda ministar industrije i rudarstva, Trepču, deli sam pošao, i dok ja idem, to je avgust. Na radiju u kolima slušam da su balvani u Kninu preprečili puteve i da su Srbi digli na bunu. I ostao mi je ogroman utisak tada misli, čekaj, ukoliko sad mi kriza idemo? I kakva je veza? Da je to sve neka koordinacija. Da, ali šta je poenta? Srbima je, kako narod kaže, došlo do ovde i oni su tada prevalili balvane. Da li je neko to iz Beograda gledao, pa sigurno to ne bi tada uradio. Ali njihova muka i njihova buna je njihova autohtona buna. Znači, i ovde je gnev srpskog stanovništva njegov autohtoni gnev. Da li to odgovara Beogradu u ovom momentu? U ovom času najgore smeta Beograd. To naravno, čovjek koji je gnevan iznutra, on se ne bavi visokom politikom. Visoka politika se preliva na jednu i na drugu stranu i da ne govorimo o ratu u Bosni, da je takvi stvari bilo koliko hoćete. Na primjer sa Čurkinom, kad smo napravili dogovor, Čurkin se složio, a onda su Srbi nešto kod Goražda imali neki konflikt, nisu došli na sastanak, sve je propalo, Čurkin nas je napao u Ujedinjenim nacijama i to je bio veliki problem. A Srbi su imali borbeni problem koji nisu mogli, s koga nisu mogli da izađu. Znate, kažu, pustio bi Hajduk Turčina, neće Turčin Hajduka. Tako da, oni koji ovde to sve gledaju ovako od ozgo i lepo,
njima to liči na pozorišnu predstavu. Znači, pa kad se zavesa podigne, onda ti znaš šta će u trećem činu glumac Janko da kaže. Ovaj život u krizi uopšte nije takav i mi treba da se držimo suštine naše borbe. Tragično je što smo izgubili ljude, tragično je gubitak ljudskih života, ali u krizi u kojoj se puca, to je brutalni sastavni deo te krize. I menja se čas da ide na sukobe, na ratnu opciju, onda diplomatija. Ja bih savjetovao svima koji žure u Srbiji da okrive srpsku stranu. Sačekajte malo. Pokažite prvo poštovanje prema žrtvama, a onda sačekajte izveštaje. Sve što se vidi na prvi pogled uopšte nije tako. Tako da ima jedna ružna izreka koja se sećamo u ovakvim situacijama. Kaže, šta rade Srbi posle bitke? Srbi posle bitke žure da se osvete svojima. To je naš ružan običaj da sad kad je bilo stradanje, mi onda, pogotovo tu sad neki takozvani beogradski intelektualni krugovi koji ladno sa sarkazmom ovo komentarišu, ne doj im Bog da se nađu 5 minuta u toj situaciji. Zato ja mislim da šta će sad dalje da se događa? Dalje kriza neće lako da se smiri. Prvo, Kurti neće da stane. On je bio... Čekajte, su njemu odrešene ruke. On je bio u blokadi, pod nekom vrstom sankcija, izbjegavali su kontakte s njim. On je ponovo u igri, njemu je sve oprošteno, a Srbija, koja je dobijala pohvale do pre neki dan za kompromise, za diplomatsku inicijativu, ona je sad na stubu srama. I prete Srbiji sankcije. Naravno. Znate, mi smo se nalazili u toj situaciji gde se markale nikad razjašnjeni događaj, a nama tog dana uvedu sankcije. Ne, posle vas se Miskina su... Da, ali to su ti. Ali posle Markala su bombardovani položaj Republike Srpske. Znači, danas događaj nema analize, nema ničega. Da li opasnost preti? Pa preti opasnost. Kao što je bio Račak. Je ovo taj sudbonosni događaj? To se organizuju takvi događaj. Nekoliko puta su oni Račak pokušavali. Jedno je sam događaj. On izvorno može da bude, da kažem, stice okolnosti. Ali sve što je levo i desno od njega. Znači, prvo, ono što mi treba da znamo da je na Kosovu prisutan NATO ne samo tenkovima, nego je prisutan obaveštajno satelitima, dronovi, osmatranjem i ostalo, slušanjem svih mogućih komunikacija. Tako da njihova analitika može da uhvati neku pripremu ili neki događaj dovoljno unapred da može da digne uzbunu, da ga protumači i da se pojavi ovde, znači, tako može velik... Može da ga spreči ili da ga instrumenta. Da ga pojača tako što će dići uzbunu, recimo, kod albanske strane pre nego što kontakt uopšte dođe. Zato što vi mora dođete do mesta događaja i još ako ljudi komuniciraju, onda to može da bude veliki problem. Ali niko, ovo deluje van mozga. Da su oni 30 ljudi pokušali treći srpski ustanak, ne znam šta su. Da su Srbi napali srpski manastir, a da su ga Albanci branili. Mnogo je nedoumljivo. Jeste, ali taj gnev i ubeđenje da vi branite zemlju ima nadmoć nad nekada racionalnim načinom razmišljanja. Jer kad vidimo ove poginule ljude, to nisu nikakvi specijalci. To su lokalni ljudi, vozač hitne pomoći, seljak. To su ljudi koji su iz ubeđenja prihvatili da će braniti svoju zemlju. Znači, svoju kuću, svoje... Sa tim ubeđenjem, partizani su prošli Neretvu i Sutjesku. Bez ubeđenja ne bi prišli tome. Tako da uvek moramo da imamo faktor ubeđenja, faktor drame, faktor stradanja i da neko kaže, čekaj, ja ovo neću otrpiti. Znači, ja sam se naslušao 1991. godine u Hrvatskoj, ovo je 1941. Znači, čuo sam od levičara, od desničara, od mladih,
od starih. Znači, nećemo biti ovce koje će voditi na klanje. Znači, Jasenovo. To je ubeđenje prevladalo i ono se pretvorilo u opšte narodni otpor. To da je to odavde nešto Milošević telefonirao, znači vi možda telefonirate neku instrukciju, ali ne možete ubeđenje da telefonirate. I ako ono ne postoji, možda telefonirate šta hoćete. Znači, tako i ovo, mi treba zato da gledamo suštinu ovog problema i da govorimo stalno ovima, pogotovo ovim na zapadu, da to ne može da se reši ladnom oblogom. Nekim, znate, sad ćemo ovako da raspravljamo, pa sad ćemo doći na sastanak, pa nema ništa od toga. Neko mora se uhvati suštine problema, suštine odnosa naroda na Kosovu, njihovog života i da se traže rešenja koje imaju minimum pravde. Dayton je uspeo jer imao minimum pravde. Evo, snimci koje sam malo pre pomenula su spremni. Ja ću odmah reći da ja ne znam njihovu autentičnost, a nakon toga ćemo najaviti i izjavu predsjednika Vučića, pa da pogledamo pre svega snimke. Jedan je zabeležen tokom dana, a drugi je tokom noći, odnosno sinoć, kada se sumnja da je nešto eksplodiralo u blizini manastira. Mi još nemamo komentara. Šta se zvanično se još uvek ništa ne zna, da. Evo da pogledamo. Evo, videli smo, išli su i neki novinari i posmatrači u okolini manastira Banjska i policija koja je držala pod blokadom manastira njima zabranjiva da idu u okolne šume jer se tamo još vode borbe, ima i mrtvih, ko zna, ili su ovi u Beksu i ovi iz OVK, iz Kejfora, Eloeksa, Jure. Ovo je najbolji dokaz da akcija nije završena i ko zna šta će se još izdešavati. Mi smo danima se ponašamo kao da je to sve završeno i sad se to pacifikuje. Međutim, mnogo informacija. Svaki oružani sukob ima svoju logiku. To je iznad svake politike. Da. Znate, ljudi dobronamerno misle valjda gotovo. A oni drugi zlonamerno misle da je gotova borba, pa ćemo sad mi to u medijima da okrećemo spinove i ostalo, a uopšte nije tako. Zato u ovakvim momentima svi treba da budu uzdržani, da prate šta se događa, da ne nasedamo na polu informacije i pogotovo da ne pretvaramo sve u dnevni politički događaj. I u kampanju protiv kampanje, jer o ljudima se radi. Ne radi se o strankama, ne radi se o nečemu šta će da, kako ćemo da uknjižimo rejting od srede do petka. Ljudi su stradali i njihovo stradanje i njihov ispraćaj kao heroja stvara nove borce. To je... A Nikola, vidio si napade, zašto Srbija je proglasila dan žalosti, zašto se osjeća sa poginula, mada je i predsjednik Vučića i uopšte javnost izradila saučenje i za ubistvo albanskog policajca, za ubistvo ovih građana oko Banjske. To su obični ljudi, nikakvi specijalci, nikakvi padobranci. Naravno. Znate, kad hoće da vas okrive, krive će vas zašto ste pili kiselu vodu. Znači, mi treba da budemo maksimalno dostojanstveni u ovakvoj situaciji. Znači, to je nezamenljivo zato što to ne možeš kasnije da uradiš. Ti moraš da odeš poštu, da odeš na sahranu onda kad se to događa. To je jedina stvar koju ne možeš da uradiš drugi put. Tako da je, zato mi treba da pustimo ovo. Pa zamislite da smo rekli, pa dobro, tamo su neki ljudi poginuli, mi ćemo ovde puštati muziku. Zamislite tu situaciju. To uopšte nije moguće. To bi bilo skupno. Upravo ono na što se naglasak i stavlja jeste pribranost, pre svega medija, kako ne bi bilo nikakvih pompeznih naslova, niti bilo čijih insinuacija šta se dogodilo i šta je ono što eventualno treba uraditi. Nekako je dužnost nas kao predstavnika medijske kuće da verujemo o državnom vrhu i da sledimo instrukcije nadležnih organa. S tim u vezi predsednik je u sinoćnoj emisiji
govorio o medijima u Srbiji i načinu izveštavanja povodom ovog događaja, pa da predsjednik Vučić bio je gost emisije Oko na RTS-u. Međutim, mi prvih dana nismo ni znali šta se dešava. I predsjednik Vučić u prvom obraćanju je rekao na osnovu onih informacija. Juče je mogao da govori sa mnogo više detalja nego što je znao prvog dana. I mi smo prihvatali informacije, rekao Kurti, rekao ministar unutrašnjih poslova, dron je snimio to i to. Nismo znali šta je pozadina. Da vidimo šta je rekao predsjednik Vučić. Ne znam šta je sve glupost iznutra, svakako da nismo uvek mudro i pametno reagovali, ali ono u što sam siguran, to je da je spolja bilo i previše laži. I to, a da smo mi uvek bili mudri i da smo mi uvek donosili najbolje odluke, to svakako nismo. E sad gledajte. Pogledajte, ovo su novine odštampane na dan žalosti, odštampane u Republici Srbiji. Tek toliko koliko nema slobode u našoj zemlji. Cela prva strana Vučić je za sve krivi. Cela druga strana, Đeljalj Svećija. Sve što Svećija kaže, a onda šta kaže, jede rama, naravno protiv Srba. Vi mislite da je to kraj. Dalje, Kurti za ovo nije kriv. Vučić preti Ališi Kerns i tako dalje. To je ona koja se zalagala od bombardovanja, koja bi da osudi Srpsku crkvu, koja govori da je Srpska crkva najgora i tako dalje. Šesta sma, biznismen sa kim pod državnom zaštitom? Ne zaboravite da je on bio optuživan da je ubio Olivera Ivanovića, pa je priveden, dao iskaz i pristao na poligraf. I na nekim drugim stvarima nije prošao, koje su se ticale posrednih dela, saznanja i tako dalje. Oko toga je sasvim i sve prošao. I ovo se nastavlja. Vi mislite o tome ima kraja? Nema. I nemam nikakav problem. Bio bih ponosan na sve ovo. Jer to pokazuje šta je sloboda u Srbiji. Kako možete da radite šta hoćete. A što to radite svoje zemlje? Pustite to što mene napadate za sve. Što to radite svoje zemlje? Jer vi mislite da sam ja tema i meta zato što sam ružan, debeo ili ne znam kakav? Ne. Zato što je tema i meta Srbije. Zato što je tema i meta Srbije, da Srbija bude uništena. E, to je suština svega. Pa vas pitam da mi pokažete novine na albanskom koje ćete moći da nađete da su ovakve. Ako njih demokratija cveta, a kod nas demokratija nema. Nekad su optužili Miloševića da je kriv za sve, da je on bio pametni, da je razumeo pad Berlinskog zida, ne bi nam se ovo desilo. Sad je na tapetu Vučić. Kad je odlazio s vlasti, predsjednik Milošević je rekao ne optužuju oni Srbiju zbog Milošića, nego Miloševića zbog Srbije. I ono što su tražili Miloševiću, tražili su Đinđiću, Koštunici, Tadiću, sad traže Vučiću. Apsolutno, radi se o istoj strategiji. Ali samo da se vratim na ovo što je predsjednik rekao, ovde ljudi koji rade, evo sad kao ova priča u Danasu, oni uopšte ne vode računa da Srbi na Kosovu gledaju šta govori Beograd. A kad Beograd govori isto što govori Svećija, da li možete zamisliti u kakvoj se oni situaciji nalaze? Da li taj Beograd može da kaže ovog momenta nemamo informacije? Da li neko može da kaže čekajte, ljudski životi su u pitanju. Oružani sukob je u toku. Nije fudbalska utakmica. Nego je oružani sukob. Dajte da vidimo šta je. Pokazat će se vrlo brzo, kao što se već pokazalo. Da nešto što Svećija pokazuje nije istina. Jer šta on radi? On spinuje to u svoju korist. Ajde da kažemo ovako ružno, pa to je normalno očekivati od njega. Pa kad je normalno očekivati, onda nemoj da mi gutamo to sve i da još to prevodimo na srpski i praznujemo. Ako možete iskoristiti protiv Vučića, protiv Srbije, i mi ćemo. Polako, pa da će nas napasti? Pa napašće nas sigurno. I napašće svakoga. Valjda je to sad svima jasno. I svaka politička strana, ne daje Bog da se nađe u ovakvoj situaciji. Kad se nađe, napašće na isti način. Napali su i Đinđić i ovo sve što si rekao. Ta priča prekrivanja strategije događajem, to je CNN. Znači, događa se neka velika stvar, a on uzme jedan događaj, jednog pojedinca i onda slika njega. I onda pravi sliku celog događaja kroz tog pojedinca.
Ja ovo da podsjetim. Čekaj, mi smo zaboravili, pa prošle nedelje, znači 3 dana pre ovog događaja, se desio napad bombama na Srbe u Kosovskom Pomoravlju. Znate, Kosovsko Pomoravlje često van naših medija... Iako većina Srba živi upravo tamo. Većina Srba na Kosovu živi tamo. Oni žive, oni nemaju velike aglomeracije, nemaju velike gradove. Oni žive rasuti u malim naseljima i samo svojim golim životom brane svoj život. Evo, živi su, pa kad ih neko napadne, onda je napad. Znači, mi smo imali tamo, nismo imali naročito aktivan OVK 98. godine. To je više bilo u ovom Đakovičkom kraju. Taj teo kraj je prošao relativno mirno do samog rata. Rat je onda naravno nešto drugo. Ali ljudi su tamo opstali, nisu napustili. I zato je napad na njih bombama u njihova dvorišta noću dok spavaju deca. I čekaj, ne možda ne povežemo to što je bilo prošle nedelje s ovim što je bilo ove nedelje. To je akcija ali tad i reakcija. Nije bio komentara u svjetskoj što nije kako se nije... Ali onda nemoj mi da prećutimo. Nemoj da padnemo pod uticaj. Sad je ovo pitanje sankcija, sad je ovo pritisak na Vučića i kao da se od juče ništa unazad nije desilo. Sad počinjemo tu novu priču. To je metod kako brišem događaje i kako postavljam novu realnost. E sad, ali to znamo, prošli smo kroz to. Sad, ostaje ovo pitanje da li treba da padnem u paniku. Pa ja ne mislim da treba padnem u paniku koliko god je teška situacija, jer mora da se nađe rešenje koje će da obezbedi mir. Bez tog rešenja ovi događaji će da se smenjuju. Znači, događali su se do sada. Mi smo imali, ali još i to da kažem, znači, situacija, na primjer, 98. jača OVK-a. Mi zbog međunarodnog pritiska ne možemo da pokrenemo vojno-policijsku operaciju. Postoji pretnja, bombardovaće Beograd. Šta da radimo u toj situaciji? Mi smo, narod ulazi u paniku, narod hoće da beži. Mi smo iskoristili zakon, ondašnji zakon o opštenarodnoj odbrani. Naoružali smo jedan deo stanovništva, uredili ga u jedinice. Ne zato što će oni da iznesu borbu, nego da pokažemo da šta mi mislimo. Da mislimo da se branimo. Tako da, Haški tribunal nas je zato optužio, ali ta optužba je otpala jer je to bilo u skladu sa sistemom i sa zakonima i nigde ne postoji, znači kad smo se tamo raspravljali, nigde ne postoji zabrana da ja u samoodbrani preduzmem mere kakve, onakve kakve me napade. Zato polako sa suđenjem, da li su napravili neku grešku? Ljudi su životima platili, nemoj da sad cerimo da li je neko napravio neku grešku, da li je napravio neku pogrešnu procenu. Da li je strana služba čula, osetila, pa najavila, pa se tamo odjednom pojavilo... I zase da ih je čekao. 400 pripadnika ROS-u, koji ne mogu dođu u 2 noći ovako, ne sede tu ispod kruške. Oni su i čekali. Znači, to je rat mere i protiv mere, to su ratni događaje u kojima jedna akcija uspe, druga ne uspe, i nije kraj, jer evo ovaj Rafali koji smo jutro čuli... Znači da stvar nije gotova i da, zato gledajući to unapred, gledajući otvorenim očima u tešku krizu, mi zato mora prvo se držimo zajedno, drugo da hrabrimo te naše ljude dole i da se čuvamo panike. I da se čuvamo priče, znate, jedna opasna rečenica koju sam čuo od Krajine do Kosova, kad Srbi upadnu u paniku, onda oni koji hoće da beže, oni kažu ove prodato, Milošević je kriv. Dogovorio s Tuđmanom. I oni beže prvi da bi poveli ljude sa sobom. Znači to je... Ali Nikola, i Kurti priželjkuje Oluju. Taj način rešavanja srpskog pitanja, da se Srbi proteraju. Pa, znači, uzmite u Oluji. Oluja je planirana i izvedena tako da se izvede panika civilnog stanovništva. Zato je napad na Knin i na civile, a nije na prvu liniju odbrane Srpske vojske Krajine. Znači, to danas je rat, evo gledajte sad ovo u Ukrajini, znači rat se premešta prema situaciji, znači tamo se premesti u rat dronovima. Ovdje je bio rat dezinformacijama, panike, to nikad od Rimskog carstva na ovamo nije ispalo iz vojne taktike.
da zbunite protivničku stranu. Tako da, reći vam još jedan događaj, to je, ne znam, neka godina, verovatno 93. pošto sam ja bio predsjednik vlade, pa ovo sećanje me drži za taj period. Srbi, Srpska krajina blokira Maslenički most i blokira kod Siska autoput. Tako da Hrvati, kad idu iz Zagreba u Split, mora da idu vodom. I to sad vrši pritisak na nas. Stranci kažu dajte da ih pustimo bar da prolaze. I mi jedva ubedimo naše Srbe da policija Srpske krajine udari pečat u pasoš Hrvatima i da ih pusti da prođu. I mi kažemo ovo vam je svojevrsno priznanje Republike Srpske krajine. Srbi kažu, ma nećemo da vidimo Hrvate, nikad više Hrvati. Jedva, Tuđman, znači, ima ogroman pritisak da se to vojnički reši. I na kraju se dogovore Milošević i Tuđman da se potpiše o tome sporazum. Lete u Ženevu. Dok Milošević leti na tamo, meni Jovica Stanišić javlja, šalje obavesti predsjednika, nema o čemu da se pregovara, Maslenički most je srušen. A vi razgovarate o mostu? Artiljerijom. I dan danas se junače i Srbi i Hrvati da su ga srušili. Znači, oni Hrvati koji su bili protiv Tuđmanove odluke da potpiše to i Srbi koji su bili protiv Miloševićeve odluke. I ja sam organizovao... A svi su mislili da je Milošević naredio rušenje. Tako kad je išao na sporazum. A i Tuđman je išao na sporazum. Znači, to su te ratne situacije u kojoj unutarnje emocije. Vođenje osjećajem za njihovu unutrašnju pravdu. Jer, znate, njima zviždi pored ušiju. Mi ovdje u Beogradu, bar, ajde, mi imamo više informacija, možda i više znamo, ali meci su tamo. I meci i pucnjeva diktira kako ljudi reaguju. I ako to ne uvažite, i ako ne znate, pa odite malo tamo. Znači, odite malo tamo pa doživite. Znači, ja sam drugi čovjek od kome bomba izbacila iz stolice. Eksplodirala tu na 50 metra. Znači, čovjek, zato što je život je bio vrlo blizu. Znači, tako da moramo da razumemo te naše ljude i da ih podržimo i da ih pokravimo. Kako gledaš ti od početka rata, kad se govorilo Knin se brani u Beogradu ili Beograd se brani u Kninu, Beograd se brani na Kosovu, Kosovo se brani u Beogradu, lako je to pričati. To su sve floskule. Ljudi hoće da budu mnogo pametni, pa da veliki problem opišu jednom prostom rečenicom. Zato treba da budeš Einstein. On je napisao ovako jednu malu jednačinu koja objašnjava velike događaje. A svi ostali su škrabali. Zato, i što je interesantnija ideja, ona je problematična. Znate, što ima manje informacija, to je lakše lupati o događajima. Jer je sve otvoreno. Tako da, ovo će da traje. Traje, mene pitaju novinari, kad će ovo se završi? A ja kažem, ste pitali kneza Lazara i sve je na ovamo. Znači, ovdje je strategija da Srba nema na Kosovu. Zato je ovaj napad na crkvu i pokuši da se instrumentalizuje. Znači, to da je crkva, da se na svaki način nađe... Da je oružje, droga, ne znam što. Sve je instrumentalizano. Znači, čovjek koji je bio pored Vulina, ne znam, 12. 13. Jedan put. Koji živi tamo, pa naravno da kad je došao neki državni funkcioner... Da će svi meštani da znaju. Lokalna policija, pa čekaj, pored mene su stajali lokalni policajci. Ko zna koliko ljudi je stajali? Šta su oni kao Šeinovićevi? Teohranitelji. Znači, ta instrumentalizacija daj šta daš, to je rat. Zato i tako to treba da gledamo i da, znači, vratimo, čekaj, polako, šta je bilo juče, šta je bilo prekjuče, da bi mogli da govorimo o tome šta će biti sutra. Jer treba da znate, ja imam 100 razloga da ne volim Amerikance, ali nemam ni jedan razlog da ih podcenim. Mi treba stalno da računamo. Oni su ekonomska i vojna sila, oni su i intelektualna sila. Oni imaju tehniku da te uhvate u međukoraku, kako kažu. Znate, golman primi ono kad kaže kad je u raskoraku, lopta mu prođe pored noge. E, zato što je tako u momentu, znači, oni su u stanju da ti podmetnu
da ti kreiraju događaj u koji ti poveruješ, pa postupiš po njemu, a on se uopšte tako ne odvija. Ali Nikola, jesi čitao prisluškivane razgovore Slobodana Miloševića, Vukara Đorđevu, gde su tobože Hrvati za CIA prisluškivali, to je štampano i kao knjiga. Je li to autentično? Tako oni sad snimaju sa novom tehnikom bilo koga. Jer u to vreme nije postala ova tehnika koja je danas. Pa, znate kako, tu je sad, kad ste na takvom mestu, vi imate dve krajnosti. Ili da potpuno isključite komunikacije jer će da vas slušaju, pa onda ne možete da komunicirate s ljudima, ili da govorite s ljudima znajući da vas prisluškuju. I da, da menjate teme, i jer evo ti razgovori su prisluškivani i oni su bili u Hagu. Da, nema ništa kompromitujuće. Znači, Milošević je vodio računa šta znači, go. Znači, ti razgovori, znači sad kažu, oni su prisluškivali, pa dobro, okej, samo šta su uradili s tim? Znači, nama su, u mom slučaju, sam ja našao, dobio u sudu od tužioca transkript sa sastanka usred borbi rata za koji sam mislio da niko ne vodi belešku. I još, ja imam profesionalno oko, pa gledam da li neko vodi belešku. A ispalo je da je snimljeno. I da je to snimljeno došlo u Hag. Znači, i je to upotrebljeno protiv mene? Pa nije, znači, eto, to je kao ona priča, znate, država je dala sve dokumente Haškom tribunalu. Naravno da je greh što je nije dala prvo nama. Ali na kraju priče, ti dokumenti nisu upotrebljeni kao dokaz, jer u tim dokumentima nema zločina. Nema ništa kompromitujuće. Nema zločina. To je, tako da i sada, znate, kad kažu, evo, sad sam slušao Radio Slobodna Evropa posle Vučićevog govora u Ujedinjenim nacijama. A on je zaboravio da kaže da su Srbi napravili zločine. Polako. Je li bilo zločine? Jeste bilo. Jesu suđeni Srbi? Jesu platili Milošević životom? I mi samo kosovska grupa sa 107 godina robije. Evo, moji drugovi su još tamo. Prema tome, kako smo suđeni kao pojedinci? Je sudio neko Srbiji? Srbija nije ni optužena. Nije optužena ni država, ni vlada, ni socijalistička partija, ni niko. Znači, optuženi su pojedinci. Država ne može da izgubi pravo na suverenitet kako god osudili nekog njenog pojedinca. Pa makar bio i predsjednik države. Nije on država. Država bi mogla da izgubi, kako država može da izgubi deo teritorije? Kao, ne znam, Mađarska posle Prvog svjetskog rata. Pa može Versajskim ugovorom. Znači, može mirovnim sporazumom, a mirovni sporazum je rezolucija 1244. Ona je izgubljenog rata. Pa, znači, eto. Ali, Nikola, evo vidjeli smo, odmah su obnovili one priče koje su 30 godina aktuelne. Taman se bilo nešto promenilo, neke nijanse, razumevanje za neke srpske nacionalne interese. I uopšte se nije govorio šta je bilo ove godine, prošle godine, ubistva, hapšenja. To više nije, nego ono, šta je bilo pre 30-40 godina, ona stara priča, kao da je uključen neki stari film, neka stara traka. Tu je, da podsjetim na kraju Srbe, znate, osma sednica, 87. Da čuveno o kojoj se priča, pa kao su ukobili se Milošević i Stambolić. To uopšte nije personalno. Pitanje je bilo, da li su Srbi na Kosovu pod pretnjama i torturom, ili je sam govor o tome srpski nacionalizam? To su bila pitanja. I sada mi moramo da govorimo o tome kakav je stvarni položaj svakog Srbina na Kosovu. A ne da petljamo to u naše unutarnje stvari i da pomažemo suprotnu stranu koja je onako dovoljno jaka i dovoljno značajna. E sad, očigledno da Albanci su se vratili u igru, Kurti je postao dobar momak, Srbi su opet krivi i to se igraju igre, ti si trpeo razne propagande. Milošević je proglašen bio za balkanskog kasapina. On to primao tragično. Kad pročita da je balkanski kasapin, da je najveći, da je Hitler, da je... Znate, to naravno nije prijatno, ali najgora stvar je kad vam ginu ljudi i kad preti egzodus naroda. Prema tome, to što vi lično doživljavate, to vam je urok službe. I mogu da kažem da Milošević, recimo, ja nisam zapamtio da je reagovao na jednu Koraksovu karikaturu.
pomenuo ovako. Znači, zato što je suočen sa mnogo gorim stvarima. I te gore stvari su od jutra do večeri i sa novim jutrom. I mi tako treba, i mi tako to treba da gledamo. Stvari se ponavljaju, metodologija ista. Čim je počeo rat, optužili su Putina za ratni zločin. Tako i Milošević na početku bombardovao. Isto to. Narod ovde kaže, to je glupost, ko će da uhapsi Putina? Pa ko je uhapsio Milošević? Nisu Amerikanci. Srbi su ga uhapsili. I baš na Vidovdan. Pa baš na Vidovdan. Ja još to, da baš udare pečat. Šta je ideja? Ideja da se Rusi pobune, da rasture sopstvenu državu i da oni uhapse Putina. Jer vam to izgleda neverovatno? Izgleda neverovatno i ne sme da bude verovatno, ali to je cilj. Da li je to jednom uspelo? Pa uspelo je kad se raspao Varšavski pakt. I ko zna koliko je puta u istoriji uspelo? Naravno, znači, trebalo je naći samo jednog Gorbačova. Pa kad nađeš Gorbačova, onda posle sve ide niz vodu. Tako da, znači, već se razgovara o Rusiji posle Putina. Drže se konferencije u Britaniji kao naučni sastanci. U tom kontekstu se i ovo događa kod nas. Ono što može, onaj koji mogu da nam baci bombu za vrat, taj može i da nam kreira ovakav događaj, da ga zloupotrebi, da neke naše ljude uvedu u zabludu i da misle da rade najbolju moguću stvar da upadnu u grešku. Kad je to politika, pa lako ću sutra dati novu izjavu, ali kad se puca, onda možda se izgubi život. Da li mislite da o tome se i govori u zadnje dva dana, da je govor predsjednika Vučića na 78. zasedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u neku ruku isprovocirao sve one kojima je taj govor u suštinski i bio upućen? I da li se može povući neka paralela? Lavrov je rekao, nećemo zapad to oprostiti. To je tačno. Znači, predsjednik je rekao vrlo otvoreno po imenice. Rekao predsjednik Biden je za ovom govornicom dan ranije rekao suverenitet je najvažniji, pa je brojao, pa je ljudska prava stavio pod broj 3. Jer očigledno u Ukrajini nisu ljudska prava na prvom mestu, pa je stavio pod broj 3. U našoj situaciji je stavio pod broj 1. Suverenitet nije važan, važna su ljudska prava. Da to nije potpuna novina, nekad je Sovjetski savez rekao, kad je ulazio u Češku, socijalizam je važan, nije važan suverenitet. Ograničeni suverenizam. Da bome, prema tome, Brežnjev je to rekao, prema tome, nemoj da se zgranjavamo, velike sile se služe tim alatom. I kad im kažeš, onda, znači, mi smo bili često u situaciji da kažemo ovo, kako vi to i to, a mi ne možemo to i to. Oni okrenu i kažu, što ste vi nekooperativni. Jer kooperativan sam samo kad radim ono što on hoće, a on hoće meni štetu, pa ja treba da radim u korist sopstvene štete. Je li stvarno Milošević u Daytonu, Warrenu, Christopheru dao prazan papir i rekao, napišite šta god treba da uradi, mi ćemo uraditi. To je svedočio moj... Znači, to je... Milutinović mi je govorio da mu se digla kosa na glavi od straha, šta će ovaj sad da napiše. A on je vratio taj ovako, spoljno strano šake, i rekao, niste me razumeli. Znači, ne postoji konačan spisak. Uvek ćeš biti na potpisu na belom papiru. Tako da je... sad, to bi bilo opet da kažem, eto, Miloševiću, pa kad gledamo personalno, to se o Srbiji radi. Kad se završio Dayton i kad su skinute sankcije, odjednom mi vidimo da nekakve američke sankcije dalje funkcionišu. Kao spoljni zid. I Milošević se sretne u Parizu, pita Kristofera. Dobro, molim vas, šta je sad ovo? Kakav spoljni zid sankcija? Šta je to? A on kaže, uopšte nema potrebu da objašnjava pravni osnov, nego kaže, znate, to je naša polisa osiguranja. Ti napraviš grešku, ja potegnem polisu. To je, to je jedno demonstriranje svemoći. Mene juče neko pitao, znaš, pa ne znam, Alden Albright je bila suvlasnik neke telekomunikacijone kompanije na Kosovu kad se vratila. To je pristup šta je dostupno, uzmi. Znači, ona je rekla, ne može Sibir da bude samo ruski. Ona je rekla da 100.000 dece koje su poginule u Iraku, pitao američki novinar, da li je imalo smisla? Ona je rekla, imalo je smisla. I o tome se radi.
Znači, nemoj da mi sada spuštamo loptu nisko, pa da kažemo, znate, sad tu je, da li je neka Vučićeva formulacija ili neki pogrešan osmeh ili pozdrav izaziva uliki rat. Ratovi se dešavaju tako. Oni, pogotovo velika sila. I treba da znamo da velika sila ima drugi osjećaj za vreme. Mi smo mali narod, pa hoćemo srede do petka da rešimo problem. Oni se Kosovom bave 30 godina i to javno kažu. Da li mogu se bave još 30? Mogu. Dokle? Dok su velika sila. Rim se bavio, pa posle se nije bavio. Samo u međuvremenu nestao. E, a to se s Amerikom neće desiti u našim generacijama. Koliko je negde zaista važno da ostanemo pribrani, to je ono na što apeluju gotovo svi koji daju zvanične izjave. I govorili ste i sami više puta da i kada je situacija mirna, ali i u ovakvim slučajevima, kada nije, emocije nikad ne smeju da preovladaju. Da li je to ono čega se držimo i u narednim danima? Znači, jer to je teško, to znači, shvatimo. Naravno, naravno, ali znate, situacija nikad nije potpuno mirna. Znači, između velikih sila je samo bila velika vojna ravnoteža, inače trenje je bilo u kontaktu. To je taj hladni rat. To je hladni rat. Čim se Rusija povukla, oni su krenuli ovamo i kreću, evo i danas došli su do Harkova. Znači, isto je i ovde. Znači, rat je u kontinuitetu. Oni skeptici kažu, znate, mir je samo pauza između dva rata. Mi, naravno, da ne bi upali u taj skepticizam, mi moramo da kažemo da se mi borimo za mir i za miran život i borimo se za život. Život je najveća vrednost. Tako da, svi koji su nervozni, neka spuste loptu dole, neka vide, a šta ja tu mogu da pomogu? Ima Kennedyjeva rečenica, nije bitno što je Amerika uradila za mene, nego šta sam ja uradio za Ameriku. E, prema tome, to nam je dužnost u ovom momentu. Hvala. Onda ćemo time i završiti. Hvala vam na strpljenju i hvala vam što ste bili sa nama ovoga jutra. Hvala i vama. Mi sada prelazimo na kraću pauzu, nakon koje vas očekuje pregled najvažnijih vesti od 9 časova. Nastavljamo sa jutrenjim programom.